Može Bog svima. Večeras ćemo da govorimo o borbi sa strastima. To je jedna tema koja je uvek aktuelna, ne zato što je zanimljiva, nego zato što je baš bolna tema. Gledajući današnji svet, vidimo da situacija nije ni malo ružičasta, šta više ona je vrlo siva, mrka i sve je tamnije i tamnije. Nećemo da budemo neki apokaliptičari, neki samo što predviđaju kraj sveta i da vičemo sve je propalo, daleko od toga, uopšte nije sve propalo, barem kod nas u crkvi, barem kod nas pravoslavnih hrišćana ništa nije propalo. Odnosno ima samo nešto što je propalo, a to su propale đavolje zamke koje on rasprostire po ovome svetu. Znači kod nas u crkvi, u knjigama svetih otaca iz kojih se mi napajamo, vidimo u stvari da su to sve paučine, pena, jedna magla koja kada sine sunce nestaje. Nažalost, to ovaj svet ne poznaje i vidimo da svet polako i sigurno tone u strasti. Šta to znači strast? Strast, kao mnoge reči danas, dobijaju suprotno značenje od onoga što bi trebalo da bude. Recimo, reč dogma u svetu danas ima veoma negativno značenje. Kad nekada kažeš da je to dogma, da je neko dogmatičan, to se odmah smatra da je neko zatucan, da je neko sputan itd. Međutim, reč dogma znači pravilo. Znači pravilo kako se treba ponašati. Odnosno, ne kako se treba ponašati, nego kako treba živeti da bi se bio zdrav i radostan. To je dogma. Kad se to pojavi na duhovnom planu, svi izbjegavamo. Međutim, u svakom drugom segmentu društva mi poštujemo i klanjamo se dogmama. Naravno, one se ne zovu dogme, zovu se zakoni. I tu može, dogma u medicini, znači čim mi nešto fali, ja trčim kod doktora, šta god on kaže, ja obavljam, znači slušam, poslušam sam njegove dogme. I tako dalje. Dok recimo neke druge reči koje imaju u suštini loše značenje, one danas dobijaju poželjno značenje i ljudi smatraju to nešto lepo. To je recimo strast. Kad neko kaže on je strastven u nečemu. I sad čovjek pomisli, taj je stvarno posvećen nečemu, on je ispunjen, ima radost u tome, ima neku utehu, strastveni skupljač ovoga, strastveni ono, strastveno ovo. A u stvari, značenje te reči potpuno izgubilo smisao. Na staroslovenskom, znači na slovenskom jeziku, reč strast u stvari znači stradanje. I kao kad se kaže strasna sedmica, recimo zadnja sedmica u Velikom postu pred Vaskrs, meni to je bilo čudno ranije, nisam baš najbolje poznavao uopšte ni crkvene stvari, ni život, ni terminologiju, pa mi to je bilo čudno kako to strastvena, strasna sedmica, kako je to Gospod bio strastan, on je sa strašću nešto radi. U stvari potpuno pogrešno, ja mislim da bi to trebalo na neki način da se govori u crkvi, to bi trebalo da se kaže stradalna sedmica, u stvari kada je Hristos najviše postradao. Tako i mi. Kad se upletemo u mreže ovoga sveta, kad progutamo zamku, odnosno udicu, lovca na ljudske duše, koji se inače zove Satana, kosmokrator, đavo, demon, sotona i tako dalje, on u ovaj svet baca parangal. Vi znate šta je parangal. Parangal je udica koja ima više onih zakačaljki, može da bude stotina, i na svakom je po jedan mamac, po jedan komadić za jednu ribicu. Tako, on u ovome svetu baca parangal sa bezbroj udica i na svakoj udici je za svakog čoveka nešto na čemu je on slab. Zna vrlo dobro lovac na ljudske duše, neprijatelj ljudskog roda, da neće svaki čovjek da proguta na isti način određenu zamku, određenu strast. I on ima ogromnu paletu svoje zamke. Ljudi praktično u ovom svetu uopšte nisu toga svesni. I hrle kroz život kao da to neka igra, kao da to nešto što nam je dato za ludi provod i kao što da sve što nam se nudi treba iskoristiti čim se pojavi ispred našeg nosa. A u suštini ovaj život je teški rat. Ovaj život je u stvari kad bi ljudi znali mnogo, mnogo opasnije nego što deluje. I baš zato što je tako zabašureno opasan, ogroman broj ljudi pada u zamke strastnih zavisnosti, raznoraznih muka i sve više i više ljudi koji
praktično ne znaju šta će sa sobom od svojih nesreća, svojih muka, svojih problema. Ovaj život je u principu kao jedan prolazak kroz džunglu, gde na svakom koraku čeka ponekad divlja zver, da nam zaskoči za vrat. Naravno, neko će svetu reći, to vi hrišćani ili vi pravoslavni monasi, ste fanatici, vi svemu vidite nešto opasno, baš i ružičasto. Nažalost, ne bih rekao da je tako, jer po nekim statistikama više se ni ne zna koliko je ljudi navučeno na razno razne strasti. Alkohol i narkomanija, to su već poznate svima, no ima mnogo, mnogo drugih stvari koji kose ovaj svet i gde čovjek više ne zna šta će od sebe da radi. Naravno da je to najkritičniji period u mladosti, odnosno najvažniji period je detinjstvo, ali tad se još uvek to ne prepoznaje. Nema deteta koje pije ili koje puši ili koje, ne znam, pada u seksualne perverzije ili koje, ne znam, bilo šta, nestrastveni, ne znam šta. Ali se u tom periodu detinjem, kada rastemo, u stvari formiraju predispozicije za naše slabosti. I to je najkritičniji period gde vidimo u stvari koliko je današnja porodica u teškom stanju, jer se zapravo u tom jezgru, tom osnovnom jezgru koje je porodica, u stvari rađa čovek koji će biti jednog dana zdrav ili bolestan. I to ne bilo koja porodica, nego pravoslavna porodica, koja vrlo dobro zna u stvari gde je izvor života, gde je spas, gde su štitovi za i protiv smrtonosnog zračenja koje pokriva celu planetu, ceo univerzum. I samo oni mladi ljudi, mladi bračni parovi koji su u crkvi, koji su bazirani u crkvi, koji znaju gde je spas, oni imaju šanse da odgaje ljude koji će biti zdravi, radosni i koji će biti ispunjeni u životu i koji će moći da pomognu drugim ljudima. Sve drugo polako, ali sigurno ide u propast. Pre neki dan mi je bila jedna prijateljica lekarka koja živi u inostranstvu i kaže mi da danas u Americi toliko ima psihoterapeuta, u svakom slučaju, znači tu su psihijatri i psiholozi, međutim, još mnogo, mnogo više ima takozvanih psihoterapeuta koji samo po nekim kursevima, od po 6 mjeseci do godinu dana, završe neki kurs i oni su odmah psihoterapeuti, znači mogu da leče ljudsku psihu. Znači danas 45 minuta, jedna seansa, jedan školski čas, košta 400 dolara u Americi. Možete da zamislite koliki je to novac. To je ogroman novac za jednog Amerikanca. A što je najluđe, oni najčešće jednom nedeljno odlaze kod svog šrinka. To se kaže shrink, oni kažu shrink za psihoterapeuta. A to shrink na engleskom znači skupiti, sabrati, skupiti, stegnuti. Znači svi su razbijeni, rasejani, rastureni i treba im neko da ih sabere, da ih prikupi, da ih sakupi, da im sakupi razoreni razum od ludila i brzine ovoga sveta. Oni odlaze kod tih ljudi koji sve mogu, samo ne mogu da im pomogu. Ja sam živio u toj Americi nekada, imao sam rođaka koji je bio redovni profesor na univerzitetu kliničke psihologije, a kod kuće je imao privatnu praksu, znači vrlo ozbiljna stvar. On je redovno imao svoje pacijente po podnevnim časovima, pošto je prepodne bio na fakultetu, i ja sam bio zaprepašćen kada sam vidio koliko mladih ljudi zapravo dolazi kod njega, i to kad ga vidiš, on deluje normalno, ne vidiš da je nešto lud ili da ima neki problem. Ogroman broj mladih ljudi dolazi kod šrinka da ga ovaj prikupi, jer ne zna uopšte šta će i kuće u ovom životu, ništa mu nije jasno. A čovjek dubinski ima potrebu za ispovešću, za rukovodstvom, konačno recimo za duhovnim ocem, za duhovnikom. Pošto je nažalost hrišćanstvo potpuno propalo na zapadu, ali ne pravoslavno hrišćanstvo, nego ono pseudo hrišćanstvo koje se odvojilo još pre 1000 godina, pa onda sve više i više frakcije odvajalo se. Oni su dakle izgubili, znači, Božju blagodat, promenivši dogme, a dogma nije ništa drugo do recept kako da čovjek bude zdrav, pa kad ti promeniš recept, svakako da ni bolest ne može biti izlečena. Tako da su ti nesretni ljudi na zapadu, a naravno toga je danas sve više i više i kod nas, izgubili pravac, nemaju više gde da odu, crkve se zatvaraju, otvaraju se diskoteke, tržni centri, pozorišta crkvama, tim rimokatoličkim i protestantskim crkvama, na njih mislim, dok naravno druge neke sektaške crkve, one bujaju, ali to se već više ne može ni nazvati sektama, to je još mnogo gora strast od bilo koje narkomanije, bilo koje seksualne perverzije, mutacije i tako dalje.
Tako da ti nesretni ljudi danas u svetu neće moći da kritikujemo toliko taj zapad. Toga danas ima i kod nas. Jer mi smo potpuno ozračeni tim zapadnim strujanjima, želimo zapravo da što više, što pre postanemo zapad i na našu nesreću sa tog zapada skupljamo samo loše stvari. A na tom zapadu ima i dobre stvari. Kao što je radna disciplina, odgovornost prema poslu, odgovornost prema sredini, prema zajednici. Mi to ništa ne koristimo, koristimo samo ono loše. Onu raspuštenost i ono što dolazi loše. Tako da jedan mučeni Amerikanac danas prinuđen, odnosno više to nije ni prinuda, to je potpuna zavisnost od tih psihoterapeuta da se tamo odlazi i da se čovjek nekome izjada. I danas praktično oni više ni nemaju šta da ti kažu. Oni su tu samo da te saslušaju jer nema ko da te sluša. Nema ko da te sluša. Svi su razbijeni, svi su rasijani, a ako nisu onda uopšte nemaju ljubavi, uopšte nemaju žrtve da te saslušaju, jer su i oni negde vrlo labilni i oni su nestabilni i ako ti neko dođe sa problemom, odmah ti isto padaš u svoju depresiju i ljudi beže jedni od drugih. Tako da, jedino što im preostaje, da idu kod tih pseudo duhovnika, lažnih duhovnika i da tamo nalaze nekakvu kratkotrajnu utehu. Vrlo kratkotrajnu, jer posle ponovo mora da dođe i ponovo mora da 400 dolara, jer u suštini ne može da pronađe put na taj način. Jer ti ljudi, oni pre svega zovu se psiho, psihi, psiho, što na grčkom znači duša, a jatros znači lek, znači bave se psihijatrijom, lečenjem duša, a da apsolutno, ne da nisu svesni, nego aktivno odbijaju postojanje duše kao takve. Znači sve se svodi na mozak i na biohemijske procese u mozgu. I grčevito rade na tome da su svi problemi biohemijskog porekla i da će otkrivenjem jednoga dana čarobne pilule, jer sad su tu na pragu, su uvek tako govori farmaceutska industrija kad su psihoaktivni lekovi u pitanju, tu su sad su u blizini, vrlo brzo će pronaći lek koji će rešiti sve probleme i bit će raj na zemlji. Naravno to govori genetika, to govori fizika, sve je tako divno, sve je tako sjajno, na pragu smo novoga veka, new age, novi milenijum, ne znam, era vodolije, hippie pokret, peace brother, sve je u redu, sve je savršeno, a u stvari sve je gore i crnje. Zato što niti priznajemo postojanje duše, niti priznajemo postojanje Boga, niti poznajemo, odnosno priznajemo postojanje đavola, odnosno satana, odnosno demonskih energija koje deluju u ovome svetu. To su bića bestelesna, ali to su umovi. To su neprijateljski umovi koji su nekada bili umovi svetlosti, koji su imali veliku blagodat od Boga, ali pomišlju da im Bog nije potreban, otpavši od Boga, oni gube tu blagodat i bivaju delimično degenerisani. Ali im ostaje moć da mogu da prilaze centralnom nervnom sistemu ljudskog bića i da izazivaju, da simuliraju nekakve duhovne doživljaje koje neiskusan čovjek, gladne, opustošene duše, pomišlja i misli da je to nešto od Boga, da je to nešto duhovno, da je to nešto jednostavno korisno za njega. I to je u stvari prelest, o tome smo govorili, znači prelest je ta staroslovenska reč, prekrenoslovenska, koja u stvari znači samoobman, da čovjek veruje u nešto što u stvari nije to što on misli. Tako da mi najčešće u toj krvavoj borbi sa svojom palom po prirodom i sa tim prilozima vražini koji su stvari te zamke, te kukice na tom parangalu, to su stvari te strasti koje nas vrebaju u svetu. Znači, ukoliko nismo u mladosti, odnosno u detinjstvu, imali roditelje koji su bili duhovno zdravi, koji su se voleli, koji su pre svega voleli Boga, koji su imali veliku odgovornost pred svojim dušama, pred Bogom o svojim dušama, koji nas nisu maltretirali svojim svađama, svojim razmiricama, svojim razvodima, svojim alkoholizmima, ludilima, varanjima u braku, takva deca koja su uspela, imala tu neverovatnu sreću da žive u takvom braku, ona imaju silu, imaju ispunjenje u svojoj duši. Kao kad je zgrada čvrsto napravljena, nema rupa. Njima ili ne može ništa, ili može vrlo malo da ih poremeti kosmokrator. A kosmokrator je vladalac ovoga sveta, kosmosa. A pantokrator, to su grčke reči, panto znači sve držitelje, gospod Bog.
A Gospod Bog je dao Satani vlast nad ovim svetom, kosmosom, materijalnim svetom, tako da se on još naziva kosmokrator. On vlada ovim svetom. Znači, on takvom čoveku koji je zdravo porastao, ne može da mu priđe, jer takav mladi čovek ima situ dušu, jer je pravilno, pravoslavno vaspitan. A vaspitati, napitati, to je isto tako jedna stara srpska ili slovenska reč, koja znači nahraniti. Znači, čime je najvažnije nahraniti malo dete? Na prvo mesto Bogom. Da dete okusi ukus Boga. Da ga primi u sebe, da nahrani svoju dušu i onda onom jednog dana neće biti duhovno gladno. A samo duhovno gladan čovjek, on se hvata, što kažu, za sve što leti. Sve što sjaji misli da je zlato, sve što leti misli da se jede. To se, nažalost, odnosi na one ljude koji su u djetinjstvu imali nemir u svom životu. Izgrađeni si kao jedna građevina koja je puna šupljina i vrlo podložna raznoraznim đavolskim dejstvima. Ovaj svet je prepun, to je jednostavno uopšte nemoguće nabrojiti šta sve očekuje jednog mladog čoveka u njegovim teenage godinama. Znači, to je najopasnije u tim godinama kada smo u srednjoj školi. Tada u našoj pustoši, u našoj praznini, u našim tugama, u našim teskobama, u našim kompleksima, u našim neiskustvima životnim, gde još uvijek ne znamo ni ko smo, ni šta ćemo biti, ni kako zapravo da delujemo u društvu. Obično smo dosta inhibirani, ne znamo tačno kako da se ponašamo. Mnoge stvari koje ne bi trebale da nas povređuju i pogađaju, strašno nas uznemiravaju. I mi onda pribegavamo u toj svojoj slabosti nekakvim lažnim, odmah moramo da kažemo, lažnim utehama. Znači, jedan čovjek, mlad čovjek, sa već tamo 13, 14, 15 godina, počinje da osjeća u sebi nemir. Počinje da osjeća tesnobu, strahove. Jednostavno, neispunjenost, on pre ili kasnije poseže za raznoraznim zamkama i udicama koje nudi ovaj svet. To obično nastaje tako, kako kažu sveti oci, kao jedan prilog, kao jedan pomisao. Đavo ubaci pomisao u glavu. Recimo, neko je sklon alkoholizmu i u svojom nekom nemiru, svom nezadovoljstvu, on beži od kuće, ne može da sedi u kući, u školi mu je naporno, sve mu smeta, ne zna šta je. U jednom trenutku pojavi mu se pomisao u umu, vidio je tamo negde u kafani ili negde, vidio je da se pije i pomisao mu kaže: popi, bit će ti dobro. Bit će ti dobro, doživjet ćeš radost, doživjet ćeš sigurnost, moći ćeš u društvu da budeš opušten, ako odeš da tražiš posao, bit ćeš smiren, u školi ćeš da budeš ok, u društvu i tako dalje. I posle toga, znači, druga stvar koja nastupa i koja još uvijek nije grešna, tako da kažemo, je u stvari razgovor s tom pomoćom. Znači, mi sada počnemo to da razmatramo. Aha, pa stvarno, ako drnem jednu rakiju ili popim jedno pivo, ili naravno može druga stvar da bude, ukoliko zapalim joint, ima i to, ili ukoliko šmrknem jednu liniju nečega, ili ako odem u javnu kuću, ili ako, recimo, priđem čoveku istog pola, to me isto privlači, kopka me, golica me, misao mi kaže: ako to uradiš, bit će ti dobro u životu, to je put za tebe. I onda čovjek razmatra to. Razmatra, pa da li bi to... Ljudska duša, kada prilazi đavo, nikada nije potpuno otvorena i potpuno sigurna da je to. Uvek je neka nelagodnost, neka nesigurnost, neko čudno stanje. Ta dva prva koraka su još uvek bezgrešna, mada mogu biti vrlo opasne. Treći korak je već padanje zapravo u zamku, kada se čovjek saglasi u svom umu i kaže sebi: da, zaista, ako to uradim, bit će mi dobro. Tu je već progutao zamku i saglasio u svome srcu. I onda samo pitanje kada će zapravo da ode da kupi paketić trave ili da već bilo što smo ovdje rekli. Proba prvi put, bilo da je alkohol, bilo da je droga, bilo da je, ne znam, bilo šta, cigareta, i uvek, najčešće, u početku je to odvratno. Pa čak i prvo padanje u seks, isto tako. Mada je taj bludni odnos u stvari nešto najslađe za čim čovjek trči u ovom svetu, a čak su i ti prvi bludni kontakti u stvari tužni i jadni i bedni.
I nikada na taj način čovjek ne može da živi punu lepotu toga, jer je to uvek rezervisano za brak. Kada Bog to blagoslovi, kad dođe vreme. Uvek smo, kada to radimo prevremeno, neiskusni, sve to bez veze, sve to odvratno i posle toga se osjećamo bedno. Isto kao i sa drogom, isto kao sa alkoholom, isto kao sa cigaretom. Retko kad, praktično nikada to ne zazove onu prvu draž. Znači tu Bog i dalje pomaže, pokušava da nas ubedi da kaže vidiš da je to odvratna stvar. Ali đavo je tu koji uvek priskače i kaže ne, ne, ne. I tu su uvek loše društvo koje kaže, a dobro, to je uvek tako u početku. Uzmi još jednom, uzmi drugi put, vidjet ćeš kad te drmne onda, to je super stvar. Znam kako je bilo nekada kad smo mi bili klinci u Beogradu. Kad se pojavljivo heroin, kokaina još nije bilo. Heroin je najstrašnija stvar na svetu. To toliko razboli čoveka u početku. Da samo oni kojima Bog da snage da to primete u početku i kao nekima koji ovde vama govore sada, Bog ih spasao tako što, bez obzira što su ga nagovarali drugovi više puta, ma uzmi, vidjet ćeš kako je, meni je Bog dao snage da mi svaki put bude odvratno i da se povraćam živu dušu zbog toga. Ali sam se razmišljao kako li onima koji nastave sa time, kako to razara. I onda, drugi, treći put, bilo da je to blud sa pripadnikom istog pola, što je danas sve više i više, evo čujem sad toga ima u Nikšiću, a da je to uvijek bio jedan zdrav grad, toga ima sve više i više, pa da ne pričam naravno o svetu. Danas meni kažu neki moji prijatelji koji žive još uvijek u Njujorku, ja sam tamo nekad živeo, kaže, ja se niti to ne bi prepoznao. Kaže, danas, sve je to okej, okay, možda ti budeš heteroseksualan, ali da bi bio, da kažemo, normalan član društva, da bi bio cool, da bi poznao sve, ti moraš da imaš jednu homoseksualnu vezu, prosto da znaš kako je to. Znači sve se svodi na to da si jednostavno primoran da okusiš sve što nudi ovaj svet, jer si za Boga onda zatucan, zaostao, ne pripadaš društvu, nisi in, nisi cool i tako dalje. I onda kad se to uradi drugi, treći, četvrti, peti put, onda nas to obuzima, zarobljava, to postaje strast, onda praktično menjamo svoju prirodu i postajemo alkoholičari, postajemo narkomani, postajemo pušači, postajemo kockari i sve svoje snage u životu usmeravamo na ispunjenje te strasti. Svu svoju energiju. Ali nikada to ne može dugo da traje u toj nekoj ispunjenosti, jer svaka ta strast je u stvari nosilac jednog demona. Demon svake strasti kad tad dolazi po svoje. Nikada se ne ostavlja do kraja da uživamo u tom. I u jednom trenutku u životu kod svakog narkomana, bludnika, kockara ili bilo čega, u jednom trenutku to postaje gubi draž i postaje tiranija, postaje mučenje. I jedan mučeni narkoman ili alkoholičar, on više kad se napije ili kad se izdrogira, više uopšte ne osjeća radost, nego samo dolazi u koliko toliko normalno stanje da bi mogao da funkcioniš. Jer zapravo svakako da u tome nema prave radosti. To je ona lažna radost. Ovaj svet je u stvari jedan veliki labirint. Labirint je grčka reč koja označava jednu veliku zgradu, odnosno jednu građevinu, koja ima bezbroj hodnika, bezbroj prolaza, izlaza i što su nekada carevi i kraljevi u antičko vreme gradili da bi sadistički uživali u mučenjima svojih neprijatelja tako što bi ih uveli zatvorenih očiju do određene dubine tog labirinta i tu bi ih ostavljali i to je uvijek bilo tako konstruisano da nesretni čovjek nikada više ne može da izađe odatle, nego stalno kruži, kruži, kruži i uvijek ga taj labirint vuče ka centru. I kad dođe taj centar, tu konačno izdiše od gladi i žeći. A postoji jedna antička grčka legenda, jedan mit o labirintu u Knossosu, gde je u samom centru toga, odnosno u tom labirintu, živjelo čudovište Minotaur. I kad god bi neko nesretno ljudsko biće bilo uvedeno tu, ono bi lutalo, lutalo i na kraju bi ga taj Minotaur uhvatio i prožgao. To se otprilike dešava i sa ovim svetom. Iako s polja izgleda predivan, primamljiv, u stvari kada uđemo u njega, kada uđemo u tu kolotečinu ovoga sveta bez Božije svetlosti, mi polako ili sigurno lutamo kroz taj labirint
bivamo sve izgladneli i sve ožadneli i na kraju dolazimo do Minotaura koji nas proždire. I to je slika ovoga sveta, koja je bez crkve, bez Boga. A slika ova sveta, koja je obasjana Božijom svetlošću, je kao jedan aerodrom, kao jedan kosmodrom, jedna pista otvorena sa svih strana, osvetljena i koja vodi direktno u Carstvo nebesko. Šta raditi ukoliko nismo imali sreću da porastemo u sredini koja je bila pobožna, koja je znala šta je to ispovest, koja je znala šta je to crkva, koja je znala šta je to čednost, blagočestivost, u porodici koja je znala šta je to ispovest, kao ogroman i neopisiv štit, jer svi ti nesretni ljudi danas koji idu kod tih šrinkova, kod tih psihijatara, oni u stvari čezna njihova duša za ispovešću. Ali oni ne mogu dobiti tu ispovest, jer ti ljudi nemaju blagodat rukopoloženja, nemaju svešteničku blagodat i ulaze u veoma ozbiljno i veoma opasno granično stanje gde vladaju duhovi podnebesja. I poznato je, to vrlo često pominjem, da su mnogi od tih psihijatara, tih priučenih psihoterapeuta u ogromnoj opasnosti i mnogo stradaju, jer ne mogu da podnesu te strahotne, tako da kažemo, ispovesti od tih mučenih ljudi koji dolaze tamo, tako da se opet dešava ono što piše u Svetom pismu, slepac slepca kada vodi, obojica padaju u jamu. Znači, ukoliko nismo imali sreću da poživimo i porastemo tamo gde je bilo od malena ispovesti, gde je dete još od malena, kad napravi neku malu glupost, neki mali greh, biva naučeno da ode kod pope, kod sveštenika i da kaže što je uradilo i da na taj način oslobodi svoju dušu. Jer kosmokrator Satana nas pikira od malih nogu i tera nas da radimo ovo, pa da radimo ono, pa da tamo negde. I uvek nas od malena tera pa da pogledamo onu tetu kakva li je ili da pogledamo onu čiku šta tamo kako. Znači od malena nas on već vodi ka grehu. Ukoliko nismo naučeni u startu da odmah to ispovedimo, da kažemo oče pa ja sam eto to ili ovo ili ono, pa ne znam, nismo odlazili sa tatom i mamom na liturgiju, nismo imali neku kućnu molitvu, nismo se pričešćivali od malena, šta da radi jedan mlad čovek koji je odrastao na taj način i koji je definitivno ispunjen manje ili više nemirima, nejasnoćama životnim, strahovima, kolebanjima, šta da radi jedan takav čovjek? Pa ono što prepisuje Sveta pravoslavna crkva, znači da se uhvati u koštac sa sobom na prvo mesto. Znači potrebno je pokajanje, da čovjek spozna gde je bio, šta je radio. Mnogi ljudi kada dođu kažu, pa oče, ja nekako ne osjećam, ne kajem se. Zato što nismo svesni u stvari u kakvoj smo smrtnoj opasnosti i kako smo teško povredili Božju ljubav. Bog nas sve očekuje, ali poštuje našu slobodu i neće nas silu kao životinje da nas vodi po instinktom, nego očekuje našu slobodu da mu se obratimo. I strada njegovo Božje srce krvari bolom kada vidi kako mi stradamo i kako u stvari vršimo preljubu sa njegovom Božjom ljubavom. Sve to što tražimo u ovom svetu, mi imamo ispunjenje u njegovoj ljubavi. I baš zato, zbog te preljube, zbog povrede ljubavi, najstrašnije je povrediti nekoga ko te voli. Kad povrediš nekoga ko te mrzi, svakako da je loše, hrišćanski gledano. Jer niko nas zaista ne mrzi dubinski, svi su ljudi dobri. Nego to, demoni nas tere jedni drugi da mrzimo. Ali da kažem, ajde, to još na toj nekoj lestvici, najmanje muka za dušu. Veća muka za dušu kad povredimo nekoga ko tako, ne mrzi nas, ali baš nas ni ne voli. Ali najstrašnije kada povredimo nekoga ko nas voli. Tada duša teško pati ukoliko išta i ole imamo još uvijek nečeg ljudskog u sebi. A koliko tek je zaista ogroman greh kada povredimo Božju ljubav. A Božju ljubav vređamo uvek kada posegnemo i kada tražimo uteh u nečem drugom osim u njegovoj sveprisutnoj predivnoj božanskoj ljubavi koju znaju oni koji su ga prizvali, koji su doživjeli Božju ljubav, koji žive hrišćanski. Nema toga pravog delatnog hrišćanina koji je krenuo ovim putem, koji nije ni malo lak, a da nije doživio nešto, neki priziv. E, to je ta Božja ljubav. E, kada doživimo pokajanje i kada shvatimo gde smo bili i šta smo radili, druga stvar koja nam je potrebna jeste hrabrost, ali takozvana duhovna hrabrost. Jer već smo se suočili sa svojim slabostima. Vidimo da ne možemo da pobedimo sebe, ne možemo da savladamo sebe.
ili posežemo za porocima, ili idemo kod psihoterapeuta koji nam automatski prepisuju lekove za smirenje. Neko će reći, ne, ja nikada neću otići kod psihijatra, to je meni ispod časti, ali zato će da odi da se napije ili da dune joint marihuane. Znači, nema čoveka koji je u svojoj muci i u svojoj slabosti, a koji će bez Boga da izdrži to. Znači, spolje gledano, uvek se pojavi neka slabost, neka perverzija. Ima danas taj neki pokret na zapadu, zove se clean. Znači, oni ništa ne uzimaju, pogotovo u muzici. Ali su zato toliko u toj nekoj satanskoj gordosti, da su čisti, da nisu svesni da su u najgorem stanju. Da su toliko samozaljubljeni, da i njih, u stvari, demon gordosti koja najgori kata čeka u životu. Duhovna hrabrost je izuzetno potrebna, jer se suočavamo licem u lice sa samim satanom. Znači, kada pokušamo da se odupremo svojim slabostima, svojim strastima, uviđamo koliko smo slabi. I koliko odmah trčimo, pa u najblažem obliku, barem da pozovemo nekoga mobil telefonom sa nekim da se ispričamo. Jer ne možemo da izdržimo da sedimo u kući ili bilo gde sami sa sobom, jer nas napadaju naše muke. E, baš u tom trenutku je potrebna duhovna hrabrost da kažem, da, tu si, u meni si, oko mene si, vidim te, osjećam te. Opasan si, zao si, moćan si, barem u laži, ali znam da ima živoga Boga. Radi sa mnom šta hoćeš, ali ja pribegavam živome Bogu, prizivam njegovo ime i prilazim ovde na mučeništvo. Možeš da mi radiš šta hoćeš, ali ne možeš ništa više od onoga koliko ti dopusti živi Bog. I to je ta hrabrost. Neka nas strese kriza, neka nas strese strah, neka nas strese neka sumanuta ideja. Neka bi otišao da uradim bilo šta. Izdrži, suoči se, ali ne na prazno. Prizivaj ime Božije. Otvori psaltir. Pročitaj jednu katizmu, drugu, treću, petu. Čitaj evanđelje. Otidi kod sveštenika, pričesti se. Budi na liturgiji. Ispovedi se, razgovaraj. Samo nemoj da se okrećeš ka onome što nudi ovaj svet. Ta duhovna hrabrost je izuzetno potrebna da bi čovjek izdržao oganj iskušenja koji može biti mnogo jak i mnogo dug. Evo ovde, kod nas u manastir, cepa mi se srce. I dan i noć, kad vidim ljude teško unesrećene, ranjene duše, sa teškim mukama, koji lutaju i koji ne nalaze spasa po celom svetu. I nažalost, najčešće obiđu sve moguće lekare, gatare, vračare, hođe, isprobaju sve moguće napitke i na kraju onako skršeni, slomljeni, jedva četvoronoške dođu ovde, i tu sa istim, vrlo često, predubeđenjem da očekuju nešto instant, da im se nešto tu pročita, da im se nešto tu uradi, pa da im bude bolje. A nisu svesni da se nalaze u duhovnoj borbi koja iziskuje dugo vreme, mnogo uloženog napora, mnogo snage, mnogo duhovne hrabrosti da se suočimo sa unutarnjim nemirom, sa unutarnjim ognjem koji nas prži, jer znam, sveti oci su nam ostavili. 2000 godina je duga tradicija. To su isto bili ljudi kao i mi, puni slabosti, puni strasti, puni bolesti, koji su krenuli jednom trenutku putem Boga, putem očišćenja, putem duhovne borbe, putem borbe protiv strasti, i koji su proveli decenije u tom životu. I sve im se otkrilo. Prvo su se izlečili, pa su zatim postali zdravi i radosni. A zatim im je Bog davao darove, tako da su postojali svetitelji, ljudi koji su mogli da isceljuju, da menjaju ciklone, da utiču na prirodu. Mi ne moramo da postanemo svetitelji da menjamo ciklone, ali dato nam je da možemo da ozdravimo i da steknemo radost u životu. Oni su nam ostavili neprocenjivo blago, nama ljudima 21. veka. Ostavili su svetotačke pouke, tačno do tančina opisan put kako možemo da se oslobodimo. Ali to je borba. Ovo je teški rat u kome se nalazimo. Ne možemo pobediti ležeći, uzimajući bromazepame ili pušeći ili opijajući se. Ajde da kažemo to što je ilegalno, da kažemo to što je omraženo. Ali ogroman broj ljudi dolazi na lekove. I kaže mi čovek, eto, bio sam na ratištu, tamo sam
se poremetio, ranila mi se duša. Otišao sam posle toga u psihijatra, on mi je prepisao lekove i evo već 15 godina ili 10 godina ili 20 godina ja sam na lekovima. I kaže, nekoliko puta sam pokušao da se oslobodim, međutim, kada naiđe anksioznost, kada naiđe strah, ja vidim, počinje srce da lupa, počinje da se preznojavam, počinje da mi krče creva i kaže, vidim, ne mogu, moram da nastavim sa lekovima. I svakako on je negde u pravu, jer bez duhovne terapije čovjek ne može da istrpi taj demonski ogan. Ne može da ga istrpi. U bilo kom obliku. I on poseže za time što mu je rečeno. A njemu psihijatar ne može ništa drugo novo reći, osim to je tako, uzimajte lekove i bit će bolje. I tako ljudi provode godine na sedativima, na lekovima i nisu svesni da im je sve gore i gore, jer ti lekovi strašno iscrpljuju, strašno isušuju, ubijaju silu. Jer čovjek tek kada se oslobodi toga, tek onda može zapravo da uđe u borbu sa sobom i sa svojim strastima. Čovjek koji je na lekovima, koji je na nekom poroku, čak i na duvanu, ne može zapravo da uđe u ozbiljnu borbu sa sobom i sa svojim strastima. Jer ljudi misle, cigareta je nešto malo, slabo, to je mala strast, tako dalje. To je najveća strast. Jer u stvari, uglavnom, sve slabosti počinju sa cigaretom. Obično klinac prvo zapali cigaru, pa zatim sve ide. I dokle god se ne oslobodi cigarete, demona nikotina, on nije čist. Nije čist i ne može dobro da sagleda sebe, a ne može ni drugi. Tako da, postoji sistem kojim na jedini način možemo da spoznamo šta je to ljudska duša, šta je to Božija sila i šta su to demonske energije. Kako se spasiti, kako pomoći sebi? Tako što ćemo vrlo ozbiljno, vrlo rešeno da stupimo u borbu, a to je ništa drugo nego molitva. Moramo svoj um i svoju dušu ispuniti duhovnom terapijom. Ne možemo da se oslobodimo, puno puta ljudi pokušaju, hoće i lekari, ajde smanjujemo terapiju, ali ne vredi, muka nadvlada ponovo. I opet, posle tih nemoćnih pokušaja za čovjek oslobodi cigarete, droge ili lekova, bez Božje pomoći on uvek posle tog nemoćnog pokušaja, posle se vraća na još veću dozu lekova, još više puši, još se više drogira, jer đavo ima tu taktiku. On te malo pusti i kaže, pomisliš, aha, dobro, ima ljudi, ostave cigarete, recimo, ostave alkohol, godinu, dana, dve. I posle, jer nemaju Božju pomoć, ponovo se vrate na to i onda šta se dešava? U stvari padaju u očajanje. A to je ono što đavo hoće od nas. Jer u očajanju čovjek je spreman da učini svako zlo i sebi i drugima. Kažeš, aha, eto, pokušao sam, znači vidim, ne mogu, sve je propalo. To je to očajanje. Da bi se pomoglo svima onima koji su slabi, koji su upali u neku strast, oni moraju da preuzmu duhovnu terapiju i zatim polako da smanjuju i da se povlače iz svega onoga da su nalazili utehu pre toga. To je vrlo važna stvar. Ljudi negde imaju snage i volje za raznorazne akcije u životu. Ali kad mu kažeš da mora da ima molitveno pravilo dva puta dnevno, uvek nalaze raznorazne razloge da to izbegne. Koliko toga mi radimo bespotrebnog, besmislenog u toku dana, buljimo u televizoru, internet, lutam ulicama grada, provodimo sate i sate u praznoslovlju sa prijateljima ili takozvanom blejenju, to je sad moderno da kaže, eto, oni sve sedimo blejenju. A kad nam neko kaže da recimo, eto, pola sata ili 15-20 minuta ujutru i uveče, da se uključimo u živoga Boga kroz molitvu, kroz molitveno pravilo, to nam je kao da nam je neko rekao da moramo da radimo u rudniku 24 sata. A nismo svjesni da se na taj način uključujemo u emisiju Božje ljubavi, emisije Božje energije i svakako da u početku nije lako. Naporno je, um je rasejan. 100 puta čujem ljudi mi kažu, ma svašta mi pada na pamet, dolaze mi na pamet droga, tamo šetaju, smim se, ne mogu, kaže, ja odustajem od molitve. E pa to je baš onaj moment kad ne smeš da odustaneš. Jer pažnja nije nešto što mi posjedemo, pažnja je Božji dar. Pažnja je dar Svetoga Duha. Samo kada mi uložimo napor, Carstvo nebesko na silu se zadobija. Neka um luta, neka svakojake gluposti padaju na pamet, neka je srce tvrdo, kladno, neka ne doživljavamo ništa u molitvi. Istrajno, Bog očekuje naš napor. I onda, u jednom trenutku kad se najmanje nadamo, dolazi radost, dolazi umiljenje, dolaze svetle pomisle, dolazi pažnja. Čovjek odjednom vidi da je potpuno skoncentrisan na sveti tekst, da spoznaje duboki smisao šta se tamo govori. Odjednom osjećam neverovatno ispunjenje
nekim čudnim duhom kojim nikad do tada nije doživljavao, radošću, pokajanjem, ljubavlju. U tom pokajanju hoće suze neki put da grunu, kada se čita psaltir, kada se čita Sveto pismo, kada se priziva najslađe i najmoćnije Isusovo ime na Brojanici. Ništa nema lepše, ništa nema čistije, ništa nema uzvišenije, nego kad Gospod podari blagodatni plač na molitvi. To nije plač da je čovjek čupa sebi kosu, ne znamo, nekoj depresiji, nekom očajanju. To je nešto najdivnije. To je muški plač, to je plemeniti, to je junački plač. Kada ljudska duša pred Bogom sebi dopusti da izlije iz sebe svoju muku, svoj vapaj pred Bogom i da zaplače, da se ne postidi. Ovaj današnji svet se ruga plaču. Na zapadu uče decu da ne plaču u kolevki. I tako se okamenjuju srca. Bilo i kameni ljudi koji nemaju ljubavi ni prema sebi ni prema drugim. Daj Bože da dožive svi ljudi na ovome svetu kada se ustane rano noću, kada se sve utiša i kada čovjek u jedan ili u dva po ponoći, kada sve usmerava ka Bogu i kada prizove Božje ime, i to ne jednom ili dva put, nego se potrudi, uhvati se malo u koštac sa postanošću i otvorena, čista, mirna srca, kada cijela priroda u tišini, kada prizove ime Božje i kada Gospod dotakne ljudsko srce i kada čovjek osjeti besmrtnost i vrhovnu ljubav i beskraj univerzuma koji je daleko beskrajniji od ovog svemira koji posle velikog praska se za Boga širi negdje. Ljudska duša putuje mnogo dalje od svih svetova koji su stvoreni. Putuje u naručje Bogu. I kada tada poteku čiste suze pokajanja koje očišćuju dušu od svake moguće muke ljudske koje postoje na ovoj planeti, tada čovjek doživljava zaista ono što su sveti oci pričali i tada doživljava jednu malu privremenu svetost u tim trenucima. I na taj način, uvođenjem Božije blagodati u sebe, mi spiramo taj talog koji se nataloži u nama, u našoj mladosti, u našim tugama, u našim mukama, u našim nesporazima sa bližnjim, sa porodicom, sa raznoraznim mukama. Čovjek na molitvi, na liturgiji, na ispovesti, kada se pripremljen pričesti, ja pamtim svoje prva pričešća, prosto sjećam se nekada, to je bilo, tada sam živao u Americi, u Njujorku, i cela moja mladost je bila u tom nekom rock'n'rollu i nešto najvažnije što za mene bilo najradosnije, to su bile noćni klubovi, diskoteke, žurke, koncerti. Kada sam prvi put, posle prvog pričešća, prve ispovesti, prvih liturgija, u tom ludačkom Njujorku, doživio koliko je blag Gospod, koliko je divan Bog u svetima svojim, i ja sam tada bio svet. Svako je svet u tom trenutku kako bi zove Gospode doživi Božju ljubav. Svako je svet i svi smo prizvani da budemo sveti. Kada sam doživio to i kada sam osjetio koliko je Bog blizu čoveka, i tada sam zapravo zaboravio na sve te neke drage stvari koje su mi bile. I najdraže mi je bilo, u crku sam hrlio onim njujorskim ulicama, javenijama i bulevarima u svom starom kombiju. Hrlio sam ka crkvi, ka liturgiji, ka pričešću, da primim taj oganj u sebe, ali sada ne više taj đavolski oganj koji mi je isisavao život cele mladosti, nego taj oganj božanske ljubavi. Hrlio sam u crkvu kako nikada nisam hrlio ni na jedan žur, ni na jedan ljubavni sastanak, ni na jednu bilo kakvu manifestaciju, rok ili bilo šta, da sam nekada mislio da će mi najradosnije biti. U crkvi mi je bilo najlepše. Svakako, vremenom, ta prva blagodat, ta prva Božja ljubav koja dođe, koja nam pokaže da je tu, da je živ Bog, da je prisutan i da je spreman da nam pomogne, da nam spere grešnu, izranjavljenu i povređenu dušu, onda dolazi taj period jedan polaganog povlačenja, kada Gospod sada hoće da vidi nas, našu zrelost, našu pravu hrišćansku odlučnost, da uđemo u borbu sa sobom, jer strasti su i dalje tu. Đavo i dalje tu, ali sada znamo da ima Boga i više nema opravdanja. I sada u stvari se pokazuje naša zrelost, naša ozbiljna muževnost. Kad kažem muževnost, mislim i na muškarce, na žene, jer to je jedna osobina koja je androgina, koja je muško-ženska, koja je u stvari bespolna. To je osobina ljudske duše da bude hrabra, da se suoči sa zlom ovoga sveta. I kada jednom, prvi put, drugi put, treći put pobedi napad kosmičkog zla, a mi vrlo dobro znamo manje ili više, svako od nas, šta je to kad napadne kosmičko zlo, onda dobijamo tu snagu, onda krećemo, dobijamo to oružje i polako, ali sigurno ulazimo u taj predeo
borbe, ozbiljne borbe, borbe sa svojim strastima, sa svojim slabom prirodom. Tu je već Bog koji nam pomaže, tu smo se već upoznali sa tom naukom nad naukama i umetnošću nad umetnostima, što je pravoslavlje. I tu je cilj da izlečimo sebe, da se oradostimo, da ozdravimo i da pomažemo i drugima. Nikad nije cilj da se samo mi spasemo i da egoistično uživamo nekim svojim mirovima i zadovoljstvima. Čak i oni, odnosno najpre, oni pustinjaci koji su se povlačili iz celog sveta, oni su najviše stradali za celim svetom. Najviše su patili jer se njihov um i duša toliko očišćavala da su oni mnogo više od ljudi u svetu uviđali koliko svet pati. Jer su znali koliko je blag Gospod, koliko je divan Bog u svetima svojim, a isto tako oni su znali jedno i drugo, dok ljudi sveta znaju samo jedno. I kad čovjek koji okusi svetlost, koji vidi dobrotu, lepotu, on mnogo više strada kad vidi onoga koji je tamo. Tako da su ti pustinjaci u stvari najviše, iako ljudi njih smatraju egoistima i monasima koji se povlače, mi smo možda još po najviše suočeni sa svom tom strahotom u svetu i neki put kada noći ustanemo pa kažemo: Gospode, sve što si mi dao, sve darove koje si mi dao i sve ove lepote koje si mi dao i sve ovaj komfort koji si mi dao, ništa mi ne znači, ne želim, odbijam sve. Ukoliko jedna duša na ovom svetu pati, ukoliko jedna duša dođe ovde kod nas i zavapi i zamoli za pomoć, i ako ja ne mogu da pomognem tvojom pomoću, u svoju pomoć, ako ne mogu da pomognem nekome i ako neko ode odavde neutešen, rastužen, ništa mi ne vredi, ne želim ništa. Pred Bogom želim da preuzmem stradanje toga i te, da bi njoj bilo bolje. Jer moja radost kada vidim da se drugi raduju, a ja sam grešan i smrtljiv i đubre i bedan, na kraju kraju navikao sam da patim celog života, pa patit ću još. Ali neka drugima bude bolje. Daj Bože. Hvala. Pa ste govorili o parangalima, o mancima, o onome na što se mi savremeni ljudi pecamo, i ne samo savremeni čovjek. Pošto koji je okrenuo lice, svoje od lica Božije, da nije mogao stvari da vidi jasno i da prepozna. I sad se to dešava kod svih nas ljudi ovdje, kod nekog u manjoj, kod nekog u većoj mjeri. Ali neki ljudi imaju iskustvo blagodati Božije i znaju gdje je lečilište. Neki ljudi lutaju, izgubljeni su i uglibljeni su. Bez sumnje Bog i te ljude posjećuje i javlja im se i nikad ih ne ostavi, nikad nas ne ostavi do kraja. Ja bih želio da vi malo iz svoga iskustva nam kažete šta je to kod nas ljudi što smo toliko tvrdoglavi, da nećemo ni na stoti Božji signal da se okrenemo prema njemu. Šta je to što nas tjera da istrajavamo u propadanju u grijehu? Pa vi ste postavili možda najteže pitanje uopšte koje postoji u čovečanstvu. Da ja svakako da nisam kompetentan da odgovorim u potpunosti to pitanje, ali to je ono u stvari što je suština u stvari propasti ovoga sveta, a to je ta oslepljenost. Znači, kao kada čovek iz ne znam kog razloga hoće da gleda u sunce, pa oslepi i onda posle toga ne može da vidi svetlost i slepo baulja. Tako da ta tajanstvena priča o prvim ljudima u raju, koji su izgubivši stid, bestidno poželili da drsko pogledaju u lice Bogu i da mu kažu: ti nama više ne trebaš. Poslušali su zmiju, odnosno poslušali su Satanu, odnosno poslušali su onog antipoda, onog koji je suprotan Bogu, i oni su tu negde slepili, znači izgubili su tu prvobitnu blagodat, izgubili su tu prvobitnu ljubav, jer ta komunikacija sa Bogom je u stvari svetlost, to je večni život. I izgubivši tu čednost i taj uvid u Božije tajne, u to zašto je čovjek u stvari stvoren zapravo, tako drsko želeći da pogleda Boga u lice, mu kaže: ti mi nisi potreban, njemu je oslepilo njegovo duhovno oko, njegov duh. Jer znamo da je duh deo duše, znači
čovjek se sastoji iz tri dela, iz tela, duše i duha. Duša je ono što je uopšte život, što udahnjuje i što nosi telo. A duh ili um, ne razum, nego um koji se nalazi u srcu, je u stvari najčistiji deo duše, to je duhovno oko kojim čovjek sagledava Boga. I kada čovjek izgubi taj duhovni vid, on zapravo ne vidi i bavulja i uporan je smatrajući da je on u tom mraku, da se tu dobro snalazi i da je to njegovo i da zapravo svetlosti ni nema. Znači, to je ta zaslepljenost i to je ta upornost. A s druge strane, primili smo tu udicu i primili smo tu osobinu demonsku, a to je da okrivljujemo Boga za sve. Znači, danas u svetu vrlo malo ima pravih ateista, da kažu nema Boga. Većina ljudi, ako su duboko iskreni, oni znaju da ima Boga. Ali baš zbog toga što su primili taj pelcer od tog kosmokratora, od Satane, koji okrivljuje Boga za svoju propast, mi zapravo u toj svojoj upornosti ne radimo ništa drugo dok krivimo Boga za nesreće u svetu. Znači, to je danas opšte poznata stvar, naročito u savremenoj filozofiji, u svetu, u modernoj i postmodernoj filozofiji, pogotovo tamo negde od Nietzschea, a i od ranijih već nemačkih idealista, da čovjek otvoreno govori da u stvari je Bog zao. Znači, da nam ne treba Bog i da ćemo mi da organizujemo život bez Boga i da smo uporni u tom odbijanju Božije blagodati, a budući da nam je duh oslepeo, mi u stvari ne vidimo da stupamo u stvari u ambis, čeljusti zveri. Sigurno da nisam uspio da odgovorim dovoljno dobro na ovo pitanje, ali mislim da se i ne može do kraja odgovoriti.